Sam put pročitati. Danju iz... Lepo sam to nešto uvio u papir da se ne isprlja, da se ne ispraši. A sad ga nigde nema. Kao da je u zemlju propao. Čekaj, možda sam ovde stavio. Ako kažeš šta tražiš, možemo i da ti pomognu. Ne verujem, vi to sigurno ne znaš. Pa reci, tako je pred nama. Pa dobro, tražim svoju slikovnicu, svoju prvu knjigu iz detinjstva. Au, bila je jako lepa, imala je puno šarenih slika. A sjajne korice sa velikom slikom. To je bila jedna priča, sa velikim, krupnim slovima, koje sam ja s lakoćom mogao da čitam. U stvari, kad sam je dobio, ja još uvijek nisam znao da čitam. Nego sam slušao tu priču kad su mi čitali baka, deda, pa baba, pa mama, naizmenično. I u stvari, ja sam tako gledajući slike i slova, naučio tekst na pamet. Pa sam prstom podlačio ispod redova, kao da kobajagi ja znam da čitam. A onda sam u stvari tako zaista i naučio da čitam. Počeo sam da prepoznajem neka slova, i onda sam ja počeo sam sebi da čitam tu svoju prvu knjigu. Zato sam je mnogo voleo i zato je ona jako važna za mene. Samo, ne znam gde sam je stavio, a ovde sam je negde stavio, sigurno. Nije ovo ta tvoja slikovnica? Al, nije. Nije. Možda je ova. Ovo je ta jako sjajna i lepa. Ima velika krupna slova. Ali nije kao moja. Vidi ovu, ova ima puno lepih slika. Pa jeste, i ova je zaista lepa, ali nije kao moja. Rekao si da je bila o princezi. Pa sad, baš nisam siguran da li je bila o princezi ili o gusarima ili o mornarima. Ne znam, znam samo da je bila jako lepa. Zašto misliš da je tvoja slikovnica bila najlepša? A ne, to nisam tvrdio. Ali tvrdim da je ta slikovnica iz mog detinjstva nešto veoma dragoceno, nešto što ima posebnu vrednost za mene. Slikovnice su veoma važne. One su prvi korak u čitalačkom životu svakog čoveka. Treba dobro da se pripremite za taj značajan trenutak. Spremno dočekajte svoju prvu knjigu, jer se ona posle dugo, dugo pamti i nikad ne zaboravlja. Čak i posle mnogo godina, kad je budete izgubili ili zatorili ovako kao ja, vi ćete u stvari pamtiti, nosit ćete negde duboko u sebi, u svom sećanju. I zato, budući čitači, nemojte da se spotaknete pri prvom susretu sa knjigom. Kad birate, dobro otvorite oči. A za sve vas koji pomno očekujete taj trenutak i za vaše roditelje koji pored toliko dobrih i loših slikovnica ne mogu baš uvek da se opredele, evo mog predloga za danas. Slikovnice 1001 radost. Ova biblioteka slikovnica, pored pesama i priča poznatih pisaca, donosi i slikovnice sa narodnim umotvorima. Tu su narodne priče, bajke, pošalice, brzalice, narodne poslovice, i to sve u čistom, izvornom i narodnom jeziku, a ne prerađene i prepričane, kako se to obično radi. Javac i vodavac. Na Petiboru i jezeru. Nešto šušno. Biberč. Pepe Juga. Čardak na nebu i na zemlji. Pošao koke na pazao. Slikovnice 1001 radost su odlično opremljene. Ilustrovane su rukom naših najpoznatijih slikara i dobrih poznavalaca dečijih želja. Tu su uzbudljive, nezaboravne avanture u dečiji svet mašte i jezika. Čardak ni na nebu, ni na zemlji. Bio jedan car, pa imao tri sina i jednu kćer.
koju je u kafezu hranio, čuo kao oči u glavi. Kad djevojka odraste, jedno večer zamoli se ocu svome da joj dopusti da iziđe s braćom malo pred dvor u šenju. I otac joj dopusti. Ali tek što iziđe pred dvor, jedan mag doleti iz neba zmaj. Ščepa djevojku između braće i odnese je u oblake. Braće otrče brže bolje k ocu i kažu mu šta je bilo. I reku da bi oni radi svoju sestru potražiti. Otac im dopusti da idu da je traže i da im svakome po konja i ostalo što treba za put. I tako oni otidu. Po dugome putevanju naiđu na jedan čardak koji je niti na nebu, niti na zemlji. Došavši ondje, pomisle da neće u onome čardaku biti njihova sestra, pa se odmah stano dogovarao kako bi se unj popeli i poslije dugoga promišljavanja i dogovora dogovore se da jedan od njih svoga konja zakolje i od kože konjske da okroje oput. Pa, potvrdivši jedan kraj od nje za strijelu, da puste odozdo strijelu iz luka da se dobro za čardak prihvati, kako bi se uz nju kreti mogli. Eto, ja nisam pronašao slikovnicu iz svog djetinjstva. Možda sam je negdje izgubio ili zaturio, ali sam je, znam, sigurno sačuvao u svom sećanju. I sad kad bih zatvorio oči, sigurno bih mogao da je vidim onako veliku, sjajnu, sa velikim zlatnim slovima. To sad možda više nije ni važno. Ali je važno to što sam danas, za sve vas, buduće čitače, našao prvu knjigu slikovnicu. I to čitavu biblioteku slikovnica. 1001 radost. Zdravo.